Upravo je završen test iz matematike. Eto, kako je bilo? Je li bilo teško u odnosu na test koji je bio juče iz srpskog jezika? Da, bilo je malo teže. Bilo je teže i u odnosu na probni test koji smo radili pre oko mesec dana. Kako si se snašao? Pa, dobro smo se snašao. Koliko si uradio? Uradio sam 15 zadataka otprilike. Šta očekuješ? Očekujem pozitivne rezultate. Šta planiraš da upišeš? Tehničku školu. Kako je bilo na testu sada iz matematike? Pa nije bilo teško. Imali ste 20 zadataka, je li tako? Da. Koliko si uradila? Pa 19 sam uradila. Šta očekuješ? Pa mislim da ću dobro proći ovaj test. Sutra imamo kombinovani test. Mislim da ću isto dobro proći i na tom testu. Kako je bilo juče na testu iz srpskog? Nije uopšte bio težak test. Rešila sam 20 zadataka. Šta planiraš da upišeš? Tehničku školu. Smer? Tehničku društvo saobraćaja. Kako je bilo na testu iz matematike? Pa, teže je bilo nego juče. Šta si uradio, koliko zadataka? 10. Dobro. Očekuješ da prođeš uspešno? Pa, naravno. Kako je bilo juče na testu iz srpskog? Pa, lako je bilo, tu sam sve zadatke uradio. Koliko ste se dugo pripremali za ovaj završni? Pa, na početku godine malo i sad, dve nedelje pred prijemni ispit. Šta planiraš da upišeš? Tehničku školu. Smer? Elektrotehničar za elektroniku i nadvozilima. Puno uspeha, hvala ti. Hvala.